Kari danas napravi jedno, ne baš, hajmo reći, tradicionalno jelo, ali svakako jelo koje se često jedi kod nas, oblačno. Da. Sa nama je danas Amina Bješin. Jeste, Amina. Amina, divno, Bogdanić. predivno ime, Hvala. moram da kažem. Hvala. Amina, je li inače praviš, radiš oblatno kod kuće? Pa ja pravim oblatno, ali malo modernizovano, jel kako vrijeme prolazi to sve, jel nešto mijenja, Da. dodaje, pa ja sa plazmom, jel mlevenim keksom, brže, ne A čeka danas se puno. pravimo na stari način, Starinski način, da. jeste, sa karamelom. Sastojci koji su nam potrebni. Litar mlijeka, kilogram Da. šećera i pa oblatna i jedan margarin cijeli. Da, dobro. Eto, možeš da kreneš, ja ću da gledam, ja Može. ću da učim kao i svako jelo do sad. Može. Dodat ću znači kilogram šećera u šerpu. Dopala mi se ova časa u kojoj stoji šećer, baš mi Jeste. se dopala. Ona stara, Rustikalna. Evo, dodala sam znači Evo, šećer ja ću. i dodat ću mlijeko. Znači, rekla si litar mlijeka, Jeste. kravlje, Ja, domaće. mislim, prije je bilo domaće. Da. I onda ćemo da kuhamo. I mora Idemo. se čekati baš dugo da se to ukuha, dok se karamel stvori, dobije se boja, ne smije zagoriti. Znači, moramo da budemo pažljive. Ne možemo Mora. mnogo da Ne, pričamo. nema se. Nema veze, ajmo do šporet. Nema veze. Malo ćemo Maja. makirati. Amina, stavila si Jeste, žio. uključili smo ringu, jel da se kuha. I povremeno se mora miješati da ne bi zagorilo, pošto je šećer i mlijeko su osjetne namirnice. Da. Začas čini mi se onako prekiti, ja Jeste, pustim malo malo i jode na šporicu. Isprlja se sve. Valja iz riba što Najteže, čini mi se. najteže. I pa ćemo kasnije, nakon nekog vremena smanjiti, da bi se tu skusno i dobilo odgovarajuću boju. A šta misliš koliko će vremena otprilike biti potrebno? Pa može 2 sata. Jao, jao, ko će dočekati da je proba? Ali da znaš da hoću, ja se zainatim, ne odim dok ne bude gotovo. Dobro, dobro, tako i treba, super. Ništa, imat ćemo vremena da pričamo Jeste. svakako. Kažeš da inače praviš oblačno. Jeste, Ka, samo modernizovan način. ka, kako, da li ono oblata zato što je najlakše, najbrže ili... Ma, ja to volim, ina, to je majka prije dok sam bila mala, jer to možda bi bilo najlakše, dok stigne sve da napravi, Da. stavi u kraj šporeta ili peći da se ukuha, pa ono na kraju nam premaže i mama, sestra i ja. I ti si to naučila, je li to bilo jedno možda od prvih jela koje si ti samostalno pripremala ili ipak To nešto sam drugo? skoro naučila. Skoro? A šta si prvo možda naučila? Joj. Ja sam prvo krenula od hljeba. E, i ja sam prvo Jeste, hljeb, kažu, prvo to ti je od glavno, to hljeba. možeš i sama, a ono da nakon A to dana znam, da ja se znam nađeš. sve. Ja, tako kažu, ali mora da dobro ispadne, u stvari ispani, jel da? U To, da. ispadnima za godine dobro Dobro, možda za tvoje, a Nina, ali za moje, ali nema veze. Hljeb i grah sam ja naučila prvo da pravim. Nisam grah, ali sam čorbu sa krompirom I to izvojila, isto, to je bilo čerboku. nekako onako... To je se moralo znati. Da. Od ovih slatkih jela. Ili imaš neko najdraže? Ne priprema, nego da jediš. Ružica! Odlično. A da pripremaš onda što ti je najdraže? Pa ja više volim kremaste kolače, tortice i tako. Ovako ove tradicionalne, možda gurmašice i suhe kolače isto tako, a... Ja volim vareni gurmašice, vareni pekmezuše, tako, to. I Od znam da ovog pripremim. pekmez, pekmez je druga priča. Da, da, da. Gospođa sa kolačima. Čini mi se gotov. Šta sad slijedi? Šta još Jeste, treba gotovo da je. sad? Sad ćemo ubaciti margarin unutra da bi se zgusnulo i pustiti da se ohladi da možemo premazati. Odlično. Tako ćemo ovako izmiješati da se istopi. Uz dobro društvo 2 sata brzo, onako Brzo je prošlo, protekuše. Da, tačno. da.
Napokon, Amina, film nam je gotov. Baš je na stari način, pa dva sata smo čekali, pa plus možda da se i hladi. Plus dva da se hladi. Plus dva, znači provele smo, da, nije nam bilo loše, hajde da se ne žalimo, bilo je zanimljivo. Može da počnemo. Evo, stavit ćemo jednu. Pa ćemo uzeti fila. Otprilike znaš koliko će biti dovoljno, bitno da ne curi. Ali da bude taman, svakako možemo dodavati, je li tako? Da. Samo da ne fali nigdje, da je nijedna kockica da ne bude nepopunjena. Kako fino miriše, šta ono bi unutra? Izgleda kao karamel. Šećer. Da. Mlijeko i margarin. Margarin. I kuhanje na laganoj vatri. Jeste, ne smije zagoriti. Mhm. Inače, problem. I te kakav bi bio problem s tim da je, evo, ne znam koliko se vidi boja, baš je ona lijepa, divna boja karamela. I baš fino miriše. Yes. Svaka čast, bome Amina. Hvala. Ja već mogu onako da pohvalim, s obzirom, imam osjećaj da će izgledati i biti ukusno kao što izgleda. Već sam počela, jeli, da od želje da što ranije i prije to probamo, da se to može jesti onako mlaka, to nima veze, jeli tako, moglo bi? Pa može se jesti, ali teško je izrezati. Da. Teško znači, izrezati, baš. Još nam čekanje onako. Pa još malo, nećemo dugo, hajde skraćemo. Kad smo mogli ovoliko... tebi da ugodim. Kad smo mogli ovoliko, možemo još to malo. Može. Popunimo sve. Mm-hmm. Čime se Amina bavi? Šta Amina još voli da radi? Ja sam raznovrstan tip. Stvarno volim dosta toga da radim. Inače sam student, pa i nemam baš toliko vremena. Da, znamo za neke, uzima učenje vremena. Druge aktivnosti pretjerano, ali eto, trudim se koliko god mogu da iskoristim. Šta još voliš da radiš? Imam osjećaj da voliš da kuhaš, naravno. Volim kuhati. Da. mnogo čitam. Mm-hmm. Pravim kolače, jel? Mm-hmm. Tortice ovako za svoju dušu. I ono, klasika, znate, malo pisati. A, i to? Pa prije sam bila aktivnija, a sad slabije. O čemu piše, Amina? Što mi dođe na ono, inspiracija, od tog trenutka se zavisi. Da li istina kaže onako kada te tuga neka mori, hajmo reći, da tada onako inspiracija baš naviri? Ili pak tebe možda inspiriše kada si sretna prosto, kada ti sve rahat? Potom. Pa kad je tuga, to onda su tužne priče u pitanju. Da, do duše jeste. Razočarano se to, ali trudimo se biti pozitivni, maksimalno. Šta još voliš, Amina, da radiš? Šta još radiš? Jesti. Da jedeš, dobro. Uživaš u hrani. Volim hranu, strašno. Mada se ne primijeti pretjerano na meni, ali... Ne, primijeti se svakako. Svarno volim. Degustirati razno. Pa dobro, s obzirom da voliš da pripremaš hranu, jeli? To ko razumijeva. I da očekivati da voliš i da je jedeš. Onda onako ja i razumijem kad neko voli da priprema hranu, kaže volim da pojedem, pa volim brate mili ide i pripremim. Pa rekao dobro, super, ja volim da pojedem, ali ne baš sada je tako s istim užitkom pripremam. Ja volim da se primaknem na gotovo. Amina, osim što volimo pojest, popi, što bi se rekao ti bome i skuhat, pripremit, čitati jesam knjige i to, još nešto voliš da radiš, umjetnička si ti duša. Pa jesam, poprilično, pišem, eto čitam, igram folklor. Da, ali slikaš, jeli? Pa jesam, dok sam bila mlađa, dok sam imala vremena ono, da crtam i to sam voljela mnogo, ali sad obaveza. Više obaveza? Jeste, manje vremena, ne stignem, ali ovako nekad se potrudim nešto. Da, ali jedna tvoja slika krasi ovu ovdje predivnu Seharu, punačku Seharu, je li to poklon bio? Učestvovala sam u likovnoj koloniji, u organizaciji iste, pa sam iskoristila i priliku da su profesionalcima koji to već znaju, jel, koji to rade dugi niz godina, prokomentaršim te svoje vještine i sposobnosti za crtanje.
koliko je onako to dobro došlo, koliko, šta si tada mislila o tome i kako je to izgledalo sve? Pa bilo koji savjet uvijek dobro dođe. Naravno, do duše u pravu si. Ja, tako da šta god da su rekli ili kritika, mada ja to ne smatram pretjerano kritikom. Da, sugestija više je tako sami. Jesme, dobro namjerno. Da. Ispuni nekako čovjeka, nadopuni neke nedostatke. Šta ipak možda najradije radiš od svega toga što si nabrojala? Svestrana si svakako, ali... Igram. Igraš? Igram. U kulturno-umjetničkom društvu, Puračić. Je li kolo? Najradije i koje kolo? Šta, kako? Kad pa ono učin? Naše, ali starinsko je zanina što se nauči. A ovako, bilo koju koreografiju, nije mi problem potruditi se naučiti. Nije. Eto, meni je veliki problem da upamtim kako se to igra kola i baš bih voljela da naučim. A s obzirom da dolazim ovdje u Puračiću u vaše društvo, zaista bih trebala da... Je li tako da bi bio rič? Naći ćemo priliku. Pa može, može. Taman onako da mi ostane to za uspomenu, da to znanje jeli, koje ću nositi sa sobom, bome, gdje će mi se služiti? Da, kasnije. Nikad se ne zna, vidjet ćemo kakva sam učenica. Ja ne sumnjam u to. E, hvala ti, pokušat ćemo i to. Ali prvo da završimo oblačno. Jeste. Amina, pitala sam te svašta nešto, ali ne saznah ja tvoje godine. 22 godine. Yes. A koliko si dugo članica ovog... 10 punih, evo je 11 nam je na vratima. Ozbiljno, skoro pa pola tvoga života. Skoro. Skoro, odlično, odlično. Koliko dugo i postoji ovo, čini mi se, udruženje, toliko si ti članica. Od početka znači. Jeste. Putovali ste, pretpostavljam, onako svugdje, jesi li? Naravno. Više ne znam broj, vjerujem. A i možeš onako da neko izdvojiš posebno putovanje ili nastup po nečemu? Putovanja u Tursku su nam uvijek bila... Na mjestu broj 1, što bi se reklo. I sa druženjem i našim igrama, angažovanjem svim. Stvarno nam je to bilo nezaboravno. A i sad, naravno. Sada slijedi pritiskanje. Jeste, sad ćemo pokriti platni. Ovako folijom, jeli, i stisnuti nečim tvrdim da bi se one stisnuo. Da i možemo rezati. Jeste. Može. Amina, evo, pričekali smo, oblatna je gotova, ohladila se, stisnula se, čekale smo pofan, ali hajde, nema veze, šta ćemo? Isplati se, da. Sad ćemo izrezati. Može. Hoće li onako biti mali, manji komadići? Biće manji komadići, prikladniji za jesti. Da, lakše, onako čitav zalogaj ustavili staviti. Pa ćemo izjeći. Jesi li zadovoljna, Amina, kako pa dobro sad izgleda? Dobro. Odlično. Ko je onako najveći ljubitelj oblatni? Kod tebe, od ukućana to. Otac voli oblačenje. Pa da li onda češće onako pripremiš, čisto zbog njega, ako ne zbog sebe? Pa čisto je to zbog njega najviše. Da li to bude ovako ipak na ovaj duži način ili neka brzinski malo ovaj? Brzinski, Ali mislim da će se obradovati ovoj sada kada proba. Pa hoće. Da. Od mene. Da, naravno. Poredamo. Ove ostatke, znate, prije su nane nama mlađoj djeci davale da pojedimo. Jazuk baciti ja ovamo, je li da ne kvari izgled ovoga, pa hajde, evo, tebi unuče pojedi. A i onako smo nestrpljivi bivali okolo, čekamo, daj, možemo li sad, jel taman, jel sad gotovo? Ovako nekako slično kao ja danas, vjerovatno, jel da? Pa, tako, otprilike, mogu li da čoprim? Amina kaže, ne možeš, Dijana. Dobro, pitala kad se sam, moram Dijana. Da pokuš. Da, morala sam da pokušam. Vrijedla je. Da. Mogu li da čoprim, Amina? Manji dio. Ovaj ostatak, jel ostane, dobro. Thank you.
I? Ovo je premali komad da bi ja mogla komentarisati oblaku tvoju. Treba ti veći. Šalim se. Izvrsna je. Zaista je dobra. Drugačija od onih, jeli, kakve pravimo inače. Da. Znači, potrudila si se, ono, da valja, ispala je super. Nije uzaludno svo ono vrijeme, neću da kažem utrošeno. Nije, nismo uzaludno utrošeno, dobro je. Da. Oblatna je Amina, pohvalila sam ja već tebe, izvrsna, odlična, svaka tebi čast, 22 godine, nima što ne zna da pravi, Boga mi ima čime da se pohvali, dobro, nima veze, a ja sve što ti napraviš uvijek mogu da probam. Evo, prijavljujem se, dobrovoljno. Ja ću te zvati. Može, naravno. Može. Eto, možda do idućeg nekog recepta koji odlučiš da pripremiš pred nama u Puračkoj Sehari, možda opet ponovo, do idućeg tog poziva. Odlično. Ja vam se zahvaljujem, dragi naši gledaoci, na pažnji i pozivam vas, jeli, da ukoliko vam se dopadne ovaj recept, da komentarišete, da naravno pokušate vi napraviti oblatnu na ovakav način i da podijelite. Naravno, budite naša podrška i ostanite uz televiziju Tata Brada. Hvala vam na pažnji.